prijateljice na kafu. Na stolu su ti pare, na ruči picu. I ljudi te majka nemoj izlaziti, najavljuju neku kišu. Ako ti nešto bude trebalo, pusti poruku. Važi. Ajde, ljubim te. Bravo. Dobili ste pizzeriju Futurini. Za kompletnu ponudu pritisnite 1. Za kućnu dostavu pritisnite 2. Za razgovor, pizzerija Futurini, kućna dostava. Posle zvučnog signala recite šifru usluge koju želite da poručite. 32 plus K. Vaša poručbina je primljena. Velika pizza Futurini i velika Coca-Cola. Za potvrdu pritisnite 1. Vaša adresa je preuzeta preko broja sa koga nas pozivate. Poručbina stiže za manje od 30 minuta. Hvala što... Palim se. Ne to, gasim se. Palim, palim glavu, radim se. Uključujem kompjuter. Unesite vašu lozinku. Tačno je 11 časova i 25 minuta. Novi ulazak u online igru je manji od 3 minuta. Tačno na vreme. Pripremite se. Igra počinje za 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Igranje, igranja, igranju, igranja, igranje, igranjem, o igranju. Menjali smo ga kroz padež. Nismo ga menjali ni za što na svetu. Ovde, na mestu gde su se sudarale dve ulice, za nas je počinjao i završavao se svaki slobodan trenutak. Bilo ih je mnogo. Ostali smo i željni. Što kupiš sve? Hvala,
Ja... Kako? Pa bre, jaja! Silazi dole! Da, slazi dole! Brže! Evo, silazim ja. Ja ne znam... Šta bre ne znaš? Šta ne znaš? Gde su ti rakice? Gaza teksir, ma? Nema meksere. Šta su rakice? Vidi, vidi, bucka! Al se pravi doša. Ne znaš šta su rakice! A ovi mekserima? Još sve dupe boli. A šta će tebe? Diži ruke! A da, opet ću jedan streljačak, a? Ovolim kukuzicu, ne možeš doma! Sjebam da volim! Da, sjebam da volim! Brže! Šta je bilo ne znanci? Opet mučenje. Pa, kad ovi vaši gađaju ekse... Zapali Vlastiša, a i svoji gađa sve pobavili. Ako bude zapali Vlastiša, one će predstavljati kornokac. Vidi muškaraču, ali se opravila. Hoćeš da ti muškaraća? Pusti, Jelena. Prosi, Muljicu. Dogovor je da ne biram one koji nisu nam. Da, pusti, Jelena. Nego da vidimo šta ćemo sa Buckom. A, ko imam je ovaj? Neki novi, a? Ko je Arčalavac? Prvi put ga vidimo. To je nije sa vašim. Tako, ja nisam sa njim. Da možda misli naš? A? Nisam. Ja... Pustite, dečka, da ne vidite da se uplašio. A što? Da ti se mora ne sviđa, a? Sigurno više od tebe. Rekao sam ti da nema šanse. Skrenite! Znanci, naši skupani pet. Predala je pasulja. Rat je završen. Menjamo ga za ovom. Taj, nije sa nama. Izgubili ste... Kako nije sa njima? Ma sa kim si ti? Sa kim si ti? Ja nisam sa njim. Ja sam sam. Šta ćeš ti na našem igralištu? Ovo nije samo vaše igralište. Vidat ću vam. Da, vidat ću ti, da ti govorim! Ovo je za nas, mali različ. Osam, šest za nas. Više sreće drugi put. Kaj sam ti rekao da malo ne dajmo prosudeći? Pa nisam ja, Kristina da je dobro. Šta su? Pa ti si da je dobro. A šta, to je brat? Mogli su uhvatiti bilo koga. Pa znate da mu je prvi put. Što ste ga pustili sami? Pepe, prisi kući! A, ko mi ovaj? Uhvatili smo ga ovdje, mislim da je sa vama. Prvi put ga vidimo. I mi isto, pa pustite dečka. Šta sad da radim? Izmisli nešto. Šta da izmislim? Šta mi je cilj? Prvi nivo prelaziš kad nabaviš odgovarajuće oružje. A jel imam kakvu pomoć? Već si je dobio. A kako... Vaše vreme za konsultacije u prvom nivou je isteklo. Igra se nastavlja za 5. 4, 3, 2, 1. Domaš,
Ja sam se tek doselio. Gdje si se doselio? Pa... tu... Neko! Jesam li... Priča! Dosta! Uplašili se, ja ću bavit da si ispredite da sadim, jel to? E, ljudi, jedi kući, vidimo se sutra. I ja.
Hvala im rado sve. Završen kada vas jedna grupa kod druge proglasi svojim članom. Imate pravo na jedno pitanje. Ko je vođa neznanaca? Vođa neznanaca je Jelena. Drugi nivo počinje za 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Noću, pod lampionom, pričali smo priče. Generacije su pričale i slušale strašne priče koje su se najmlađi plašili. Tada se igralište delilo na starije koji pričaju i mlađe koji odrastaju. Nisi hrabar ako nisi čuo priču o pljakama Masmanu, jednookom čeri, tri sestre. Je imala crnu večalicu i bubuljčavo lice.
koja je prebivala naša Čupanu Vukova. Kako Venčanica može bude crne boje? Da, kako može? Vaša stiga kako može, može. Umrla je na dan svog Venčanja. Venčanica je samo pocrvela. Samo jeste. I onda su došli izviđači u kam i napali 50 izviđača koji se nisu branili. Slavice ne mora nešto gluposti, kolo si kući. Čuti, Maja, da ti ta sestra u sam ne bi došla. Wow. Ma beži. Ajde, pričajte dalje. Šta su radili izviđači? Izviđači su sedeli oko logorske vaše i nisu ne slutili da ih neko posmatra. Posmatra! Plamen je pravio njihove senke, a kišni oblaci su zaklonili mesec. Mrak je bio sve veći, a po takvom mraku sestre najbolje. Svako od izviđača je čuo da ih neko doziva. Aleksandra. Aleksandra. Slavice. Slavice. Milane. Da! Adane. Da mi se ne podi, da ti ne kući. Ne, ostaću do kraja. Slavice, polazi! Sedi dole! A onda je počeo da duma jak vetar. I počela je da pada kiša. I još jača kiša. Ej, kući, kako se? Je cajca dao!
Petra je sa vama, a? Pravi to sude! Je li sa vama? Ili nije sa vama? Šta vas biti? Pa da znamo koga su sutra zarobili. I ko će... Kod se nam odigra? Sam. Treći nivo počinje za 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Iako su ga neznanci odmah primili, Aleksa se najviše družio sa mnom. Nisu ga vodili u zajedničke akcije koje sam i sama davno prerasla. Bio je moja prva simpatija i svi su to prihvatili. Onda je morao da postane i deo igrališta.
Plaću, jedna vreda. Pazi, ne hvališ se.
Da, ali to nije dovoljno. Kako? I zašto? Da mi se više ne smiju, moram u nečemu da pobedim. Moram kući. A ti ako hoćeš da pobediš u nekoj igri, igraj se. Pronađi nešto u čemu si najbolji. Vidimo se. Nije bilo dana, a da Aleksa nije bio na igralištu. Igrao je sve. Tličice, klikere, rupica, trule kobile, šmurke, ledenog čike, rata, lopova i policajca, jurke, mazne vode, 10-9, Viktorije. I ni u jednoj igri nije pobedio. Kažu! Igraj! Klikere! Treba ti čuvata! Slipnice! Jedan spusta, a drugi lep! Ako istupiš u 9-10, onda se nagreš i kupaju te lopto! Kako ti da ne možeš da igraš? Vlastiša je to igranju, samo devojčice! Vršnjak po nasilje, bre! Kako želite to da uradite?
kako želite to da uradite. Bagano! Neka se sve sruši! Neka se ovdje napravi tržni centar! Šta je? Sad smo neočni, a? Nešto si htjela da kažeš. Molim? Ne čuje. Te volim. Za 60 sekundi, 59, 58, 57, 56, 55, 54.
srušili su igralište. Srušili su detinjstvo koje više nikad neće izgledati isto. Na retkim fotografijama u albumima gde čuvamo život, ostaće deca koja nisu ni znala da ih slikaju. I tada su se igrali.